I pozdrav svim gledalcima kanala Lux putovanja. Ovoga puta vas vodimo u avanturu po Žabljaku. Kao što ste vidjeli u uvodu videa, vreme je izuzetno promenljivo. Stoga smo ograničeni što se tiče snimanja i nećemo uspeti da vam pokažemo sve ono što smo želeli. Nadamo se da ćete uživati i u ovom kraćem videu i da ćete vidjeti najlepše strane mesta Žabljak. Grad Žabljak nalazi se na severozapadu Crne Gore, u središtu nacionalnog parka Durmitor. Grad je sa svojih 1456 metara nadmorske visine najviše urbano naselje u jugoistočnoj Evropi. Evo, nalazimo se u centru Žabljaka i krenuli smo ka Crnom jezeru. Evo malo da vam pokažemo kako izgleda put do tamo. Danas je vreme nešto malo bolje, doduše trenutno je tako, cijelu noć je padala kiša, duo jak vetar i evo sad ćemo da probamo da ugrabimo malo vremena da snimimo Crno jezero, eto da imate i to da vidite kako lepo izgleda i ovo je put koji vodi. Ovo mesto je smešteno u podnožju Durmitora i okruženo je sa 23 planinska vrha od preko 2200 metara. 18 planinskih jezera i kanjonom reke Tare koji je najdublji u Evropi. Žabljak predstavlja i zimski turistički centar Crne Gore. Žabljak se gradio i izgrađivao i postao centar zimskih sportova u Crnoj Gori. U današnje vreme glavna orijentacija ovog mesta je turizam i proizvodnja zdrave hrane. Na Žabljaku možete probati lokalne specijalitete poput kajmaka, cicvare, jagnjetine i krompira ispod sača, ovčije kiselog mleka. To sve možete isprobati u mnoštvu restorana koje ovo mesto posjeduje. Što se tiče turističke strane, smeštaja ima u izobilju. Gradi se i dalje, to su sve nove vile, novi apartmani, a ovo mesto posjeduje i nekoliko dobrih hotela. Danas turiste najviše privlače moderne kućice rađene u planinskom stilu od prirodnih materijala, a unutra ambijent izgleda kao da ste u najboljem hotelu. Mi smo u jednom takvom smeštaju bili, pa ćete vidjeti na kraju našeg videa kako to sve izgleda. Evo, dragi moji, kupili smo ulaznice i krećemo ka Crnom jezeru. Znači, trenutno se nalazimo u nacionalnom parku Durmitor. Karte koštaju 5 eura po osobi, a što se tiče parkinga, njega ćete platiti 3 eura po jednom satu. Tako da parkinga ima ispred na ulazu, tu je rampa. Sad nema neke velike gužve, s obzirom da nam se vreme pogoršalo, mada evo sad je lepo. Tako da verovatno neće biti ni velika gužva kad se spustimo do jezera. Od samog jezera ima oko 700 metara hoda, tako da eto kada stignemo pokazat ćemo vam kako to izgleda, snimit ćemo malo. Dobrodošli na najveće, a ujedno i najpoznatije jezero na Durmitoru. U pitanju je Crno jezero. Smešteno je ispod Međeda kao čuvara i zaštitnika i zaudenuto je gustim četinarima koji se zajedno sa Međedom ogledaju u njegovim modro-zelenim dubinama. Uska površina kopna zvanu Struga deli ovo jezero na malo i na veliko. Malo jezero je duboko 49, a veliko oko 24 metra. Temperatura vode leti prelazi 22 stepena, tako da je u toku letnjih meseci ovo pravi raj sa kupačem.
I evo, dragi naši gledalci i pratioci kanala Lux putovanja, nalazimo se ispred Crnog jezera, nadomak Žabljaka. Znači, preći ćete oko 3 km od Žabljaka. Kao što smo rekli, na ulazu se plaća i parking i karta. I posle 700 metara pešačenja dolazite do ove lepote. Nama danas baš nije vreme naklonjeno, pa nemamo neke sreće. Malo pada kišica, provejava, oblačno je, ali i pored svega toga lepo je. Zaista lepo izgleda, mi smo ovde već bili više puta, pa eto, došli smo i da pokažemo vama kako se ovo izgleda. U suštini, ovaj deo, ovo Crno jezero se sastoji u suštini od velikog i malog. Ovo ispred nas je veliko Crno jezero, iza mene u suštini koje vidite. Na visini smo oko 1400 metara i oba ta jezera plus 16 ostalih na Durmitoru su lednička jezera. Ako vidite u kadru, ovaj vrh iznad samog jezera se zove Međet i to je jedan od nekoliko vrhova Durmitora i on se u suštini ogleda ovom jezerom. Mi ćemo sada malo napraviti, ajde kažemo, neku šetnju oko jezera i da vam pokažemo što još ima zanimljivo, a ako nastavi ova kiša možda ćemo i da se sklonimo, pošto ima restoran i kafić iznad, da popijemo neku kafu i malo da se ugrejemo, jer je trenutno oko 12-13 stepeni napolju samo, iako je samo juče ili prekjuče bilo 30, tako da uhvatili smo ovaj hladni talas. Eto, toliko od nas, puno vas pozdravljamo i vidimo se malo kasnije. Nažalost, našu želju za obilaskom oko Crnog jezera prekinuo je jak pljusak, pa smo morali da prekinemo snimanje. Zbog jakog vetra i kiše nismo uspeli ni sa dronom da napravimo neke snimke. Sa jedne strane malo nam je i krivo što nismo uspeli slikom da vam pokažemo kako ovo zaista sve čarobno izgleda. Ipak je sve drugačije kad je oblačno i tmurno, a totalno se pravi druga slika kad je vreme lepo, savršeno i sunčano. Nadamo se da ćete uživati i ovim kadrovima koje smo snimili za vas. A u ovom delu smo već skroz pokisli, ali smo želeli da vam pokažemo koliko ima ovih malih kućica gde ljudi prodaju domaće proizvode. Evo, dragi moji, završili smo obilazak Crnog jezera. Nažalost, kratko je trajalo zato što vremenski uslovi ne dozvoljavaju niti snimanje, niti šetnju. Jaka kiša je baš bila, tako da eto, to što smo snimili to ćemo vam pokazati. Htjeli smo čak i da svratimo, da popijemo neku kafu, neko toplo piće, malo da se ogrejemo, čak i da nešto ručamo. Međutim, taj restoran koji ima tamo ima jako mali kapacitet i sve je bilo puno, svi su ljudi unutra. Nažalost, napolju, iako imaju bašte, nijedna stolica ni sto, ništa nije u upotrebi, sve je sklonjeno, što po meni ne bi trebalo baš da je tako, mogli su ispod suncobrana, nije to baš neki pljusak bio, ne znam kakav. Ali dobro, eto, tako da fali tu još dosta ugostiteljskih objekata, fali još tu dosta nekih stvari da bi primili taj broj turista, jer u suštini taj restoran na koji ima za 50-60 ljudi da može da sedne, a verujte, ovdje dolaze na hiljade turista iz celog sveta, znači vidjeli smo bukvalno sve moguće nacionalnosti. Najmanje ima naših i Crnogoraca, sve ostalo su stranci. Eto, mi sada nastavljamo put ka centru, idemo nešto da kupimo do prodavnice i da ćemo popodne još nešto snimati, vidjet ćemo zavisnosti od vremena. Evo, sad je opet sunčano, ali još uvijek pada pomalo kiša, tako da je baš izuzetno promenljivo vreme, a evo sad vidimo u autu da je čak 11 stepeni napolju, znači baš je hladnjikavo, tako da vidjet ćemo šta ćemo. Imamo ovdje jedan voli u centru, pa ćemo svratiti da kupimo nešto
Možda spremamo i neki ručak u smeštaju ili ćemo otići negde, to ćemo već odlučiti. Eto, toliko od nas za sada. Evo ga vozić. Lepo vozić. Pa ćemo nešto kasnije da vidimo šta ćemo, pa ćemo vam se javiti. Eto, pozdrav od nas. Evo, lagano se vraćamo sa Crnog jezera. U našem planu je bilo da obiđemo makar još nekoliko jezera od ovih 18 kojih ima na Durmitoru i koje su poznati kao Gorske oči. Nažalost, zbog vremenskih uslova i vremena koje imamo, nismo u mogućnosti to da obiđemo. A samim tim nam se otvara i nova prilika da ponovo obiđemo ovo mesto i ovu prelepu okolinu koja zaista zavređuje jedan ozbiljan video. Evo, pomenut ću i neke aktivnosti kojima možete da se bavite dok ste ovdje na Žabljaku ili obilazite njegovu okolinu. Osim planinaranja, tu može da bude zanimljiv i biciklizam, naravno rafting i kajaking, kanjoning ko voli, pecanje, a naravno u toku zime i razni zimski sportovi. Tako da Žabljak zaista pruža ogromne mogućnosti u turističkom smislu i treba ga obići. Što se tiče centra mesta, ono ima sve što bi trebalo da ima jedan grad. Tu je banka, pošta, pekara, nekoliko većih megamarketa, autobuska stanica i naravno smeštaj i hoteli. Ono što smo primetili da je sve više smeštaja koji se šire van centra grada i koji se prave bukvalno na livadama. To zaista izgleda jako lepo i stvaraju se neka nova naselja. A sada uživajte u krajolicima Žabljaka i okoline. Evo, kako smo i običali, sada vam pokazujemo naš smeštaj. Mi smo bili veoma zadovoljni. I nadamo se da vam se svidjelo ono što su vam pokazali u ovom videu. Očekujemo vaše lajkove i komentare. Puno pozdrava, želimo vaša Luks putovanja.